Po prvi put ne znam ni šta bih vam rekao, da budem sasvim iskren. Mislim da i dužina razgovora govori o tome kakvi su rezultati. Dogovoreno da se pre, do kraja jula meseca, nastavi dijalog na najvišem nivou. Nadam se da je to jedna važna stvar koja bi mogla da garantuje očuvanje mira i stabilnosti, a sve drugo bi bilo gotovo izlišno komentarisati. Ono što je, podelio bih u kao tri važne vesti za ljude u Srbiji, to je da albanska delegacija ne želi da ispuni ugovore koje su Albanci potpisali, dakle ne žele uopšte da razgovaraju o zajednici srpskih opština. Po dva, oni su tražili hitno i odmah, odnosno da čuju kada ćemo da priznamo nezavisno Kosovo. I po tri, nazivaju incidentima i provokacijama činjenicu da Srbi žele da prisustvuju liturgijama u svojim crkvama, pošto zemljište za te crkve je dato valjda u vreme vladavine Slobodana Miloševića. Do kraja jula očekujemo sledeći sastanak, a u međuvremenu će tehnički timovi da razgovaraju o nestalim osobama. I sad me pitajte, ne znam o čemu da razgovaraju, smo mi sve uradili i sve ponudili. I svi su saglasni i sve smo prihvatili šta je rekla Evropska unija. Ne znam o čemu dalje razgovaramo, razgovaramo o tome da li je Veljko Odalović Gering ili Goebbels. Ne znam, stvarno, evo vi mi recite, vi ste ljudi koji svakako niste neko ko podržava moju politiku, pa mi kažete šta hoćete ljudi da uradim. Kažete mi šta da uradim. Ne postoji više, ne znam šta da uradimo još. Šta kaže Evropskoj uniji na ovakvu situaciju? Da oni olakšavaju dijalog, ali ga oni olakšavaju ikako u ovoj situaciji. Oni su se ponašali korektno, ja ne mogu ništa da kažem. Znači rekao da li su intervenisali u nekom trenutku? Pa jesu više put. Ali ja neću da to ponavljam. Neka vam Nikola priča kad bude imao vremena u Beogradu. Zaista su bili korektni i Borelji i Lajčak, posebno Đoze Borelji. Ja stvarno ne mogu da mu zamerim ništa. Čovjek je sve razumio od prvog trenutka. Mi smo imali pripremne sastanke jutros, i jedni i drugi. Oni su me obavestili posle 10 minuta, ajte na trilateralne sastanke. Ja sam rekao, idemo odmah, mi smo spremni. Ja celu noć nisam spavao, ljudi, razmišljao sam samo o tome šta ćemo da radimo. Ušao sam spremao na sastanak, on sam shvatio da su oni izašli sa nečim što uopšte nisu rekli predstavnicima Evropske unije na pripremnom sastanku će pokreću. Pa znate šta su, dokle su išli? Išli su dotle da su nam predlagali, kaže, ne može zajednica srpskih opština, nego da mi uvedemo nacionalni savez za Srbe na Kosovo, onako kako je Srbija uvela za nacionalne manjine u svoje zemlje. I vi stanete, ne znate da li da se smete ili da plačete ili šta već da radite. I razumete da imate posla sa ljudima koji nisu ozbiljni i odgovorni i šta ćete više.